Zovem se Teodor Kraj. Majka me je zvala Teja. I prijatelji su me tako zvali dok sam ih imao. Moje ime vam verovatno ništa ne govori. Književnik sam. Nadam se da jesam. Imam 42 godine. Do sada sam objavio dve knjige. Knjigu pesama i knjigu pripovedaka. Depresivno malo. A izgledam kao da sam napisao 20 romana, veličanstveno loše. Gde su moje nenapisane knjige? Gde su moje nenapisane knjige? Priča koja sledi je neverovatna, ali je istinita i odgovor je na to neprijatno pitanje. Susret sa tim čovekom promenio je ceo moj bivši život. Da li je moguće da vam neko promeni bivši život? Moguće. Kako je to moguće? Pa lepo ako imate sreće i pameti kao ja. Sedeo sam u svojoj kancelariji i prilistavao prispele rukopise. Ove zbirke pesama, zbirke pripovedaka, zbirke, romana, putopisa, sećanja. Većina tih škrabotina nuđena je i drugim izdavačkim kućama. Znao sam sve sadržaje na pamet jer su mi ih pijani pisci prepričavali po kafanama. Od dana kad sam postao glavni i odgovorni urednik, ja nisam uspeo da večerama da uz večeru ne pojedem jedno sveže, genijalno delo. A telefon je uporno zvonio. Nisam dizao slušalicu jer sam znao da mi se javlja neko od skribomana. Mislio sam, bar danas, na današnji dan, ne moram da se nerviram. Međutim, telefon je zvonio bez prestanka i zvonio bi ceo dan da nisam digao slušalicu. Da. Bio sam naravno u pravu. Javljao mi se pisac koga sam duboko prezirao i čijeg imena sam se gadio. O njegovim knjigama sam mislio, govorio i pisao sve najgore. Ali ja sad na ovom radnom mestu nisam bio privatno ja. Ja sam sad ovde neko koga je neko imenovao ispred nekoga da o nečemu brine i vodi računa. Pa sam i pored neopisivog gađenja pokušao da razgovaram smireno. Jeste, ja sam, da. Pa molim vas, čoveče, kako možete to ponovo da me pitate? Vaša knjiga je odbijena pre nego što sam ja došao na ovo mesto. Ja sam ovde, kao što mi je poznato, nepuna dva meseca, je li tako? A knjiga vam je odbijena, kao što vam je takođe poznato, pre pet meseci. Molim? Zašto upotrebljavam reč odbijena? Vređa vas ta reč. Pa dobro, onda knjiga vam nije u izdavačkom planu i programu za narednu godinu. Eto, vam se tako više sviđa. Ja sam bezobrazan. A zašto sam bezobrazan? Pa šta vi mislite, kako sam ja mogao da pročitam knjigu koja vam je vraćena pre pet meseci, pobogu? Nije vam vraćena. A kome ste je predali? E pa izvolite, tražite od njega. Ma laže, rekao mene. Recite mu slobodno da laže. Ja sam slušao histeričan, predinfarktni glas i spremao se da odgovorim isto merom i da tresnem slušalicu tako da mu pukne bubna opna onog krmećeg uveta i susedne prostorije se ponovo začula pesma. Ovaj bivši urednik koga su smenili zbog katastrofalnog poslovanja opominjao i mene i celu kuću da je živ i da će nam se kad tad osvetiti.
A da nesreća bude veća, potrudila se i moja sekretarica Marta. Izvolite, Marta. Ma nisam, Marta. Ama nije kod mene, pobogu! Može vas neki čovjek. Molim vas, obratite se onome kome ste rukopis predali, ko je rukopis pročito i koga je odbio. Odbio, da. Pa prestanite da se dosta više! Vi znate koliki vam je pritisak. A znam, Marta, kako da razgovaram sa čovjekom koji je bezobrazan i primitivan? I glup! I kako ovim idiotima ovde, što nas maltretiraju ceo dan, da objasnim da ovo nije kafana? Ne nervirajte se, molim vas. Jeste mi obećali da se danas nećete nervirati? Evo par danas. Dobro, neću. Kako vam je čerka, Marta? Tako. Biće dobro, vidit ću. Jel idemo na ručak? Jo, ne znam, nije mi do ručka. Pa, obećali ste mi, dogovorili. Jesam. Šta da kažem ovome? Kome? Pa rekla sam vam da vas traži jedan čovjek. Koji čovjek? Ne znam, ja ga do sad nisam viđala. Meni malo čudno izgleda. I čini mi se da nije pisac. Jao, jeste pisac, Marta, sigurno je pisac. Svi danas pišu, niko više ne liči na pisca. Što manje liči na pisca, više je knjiga napisao. Pogledajte vi koliko je... Ne nervirajte se, molim. Da, dobro. Recite mu, molim vas, da nisam tu i da... Da, to sam mu već rekla, ali on mi je rekao da zna da niste tu, ali da ga ipak primite. Šta vam je rekao? Pa da ga primite, bez obzira što niste tu. Kaže da ne dolazi zbog sebe. A zbog koga dolazi? Ne znam. Nosi tašnu i kofer. I tašnu i kofer? Da. Još sad su rukopise obično donosili u fascikl. U stvari, on izgleda kao neko koji je upravo doputovao vozom. Pa možda je to samo neki vaš rođak. Neki moj rođak, jel? Malo čudno izgleda, nosi tašnu i kofer i onda bi sad to po vama mogo da bude neki moj rođak. Niste me razumeli. Razumeo sam vas, Marte, razumeo sam vas. Vi samo govorite ono što svi misle. Čovjek može u ovom gradu da poživi 100 godina i uvijek će se naći neko ko će mu pomenuti zavičaj. Sve što valja ovde si stekao, sve što ne valja doneo si. Izvinite, ali ja to nisam htjela da kažem. Ljudi, rečima skrivaju misli. Ne znam ko je to rekao, ali sam ja to na svojoj koži osjetio. Zašto bi neki ludak bio moj rođak? Pa zato što me je pitao da li je tu Teja. A vi ste mi rekli da vas je majka tako zvala, eto zato. Šta pitao vas, da li je tu Teja? Da. Ništa, recite mu, nek uđe. Marta. A vi me, molim vas, posle pozovite na neki hitan sastanak. I Marta, nemojte, molim vas, da se ljutite na mene. Onaj me ludak iznervirao preko tijela. Ovi se dernjaju ovdje po celom. Izvini, evo. Izvinjam se. U redu. Dobar dan. Izvolite. Ti ne znaš ko sam ja? Ne. Ne znaš? Ne znam, stvarno mi je žao. Ne. Mogu li da spustim kofer? Naravno. Išli da sednete? A ne, hvala, ne. Mislio sam da me poznaješ bar poslednjih 2 godine, bar toliko. Međutim, vidim... A da niste vi možda... Prijatelji iz vojske? Sećate li se vaše priče, prijatelji iz vojske? Moje priče, prijatelji? Da, onom čovjeku koji vas je zagrlio iz Ljubljana se do ulice i upitao, vidješ li naše? A ti si stajao isto ako što sad stojiš i mislio se u sebi, ko je naše? Čovjek se snuždio kao ja sada i rekao, pa naše, iz vojske. A vidio, kako da ne vidio, naravno da vidio, kako ih ne bi vidio? A koga najčešće vidješ? Pa tu su i setio si se. Vidim desetara Marka Kostića. Pa čovjek te samo pogledao i rekao, pa ja sam desetar Marko Kostić. Zgodna priča, nažalost nije moja. Jeste, vaša je vaša. Izvinite, samo trenutak. Zato molim vas, nemojte mi reći da smo prijatelji iz vojske, nismo. Izvinite, a kako se vi zovete? Ja sam Luka Laban. Luka Laban.
A moje ime vam, naravno, ništa ne kazuje. Druže Ruka, da niste vi malo pogrešili. U ovoj zgradi ima nekoliko ljudi sa imenom Teodor. Ali samo jedan Teodor, Teja kraj. Neću ja vas puno zadržavati. Neću vas puno zadržavati, znam da idete sa Martom na ručak. Kako znate? Pa danas vam je 42. rođendan. Da. Druže Luka, te knjige to su rukopisi spremni za štampanje, jel te? Da, da. Pa gde ste to tako lepo ukoričili? A, to je moj sin Miloš ukoričio, ja sam samo tehnički šablonima ispisao naslove, nisam smeo da dam nekom knjigovezu. Da, dešava se da izgube ili da unište rukopis? Ali ne, samo zbog toga. A hoće, čuo sam i da prijave policija, kao nešto onako nezgodno, problematično. Hoće. Umesto da policija radi za narod, narod radi za policiju. Smem da pogledam? Naravno, zato sam i doneo. Besede o... A o čemu su besede? O svemu. A sve četiri knjige su besede o, jel? Ne, ta zelena, to su priče iz izgubljenog zavičaja. A ta mala, bela, to su male gradske priče, pa i tako i naslov. Male gradske priče, nešto... Nalik na Andrićeve znakove pored puta. Na Andrićeve. Jeste. A to su susreti i razgovori. Pa lepo, lepo, druže. I u Tašni imam jednu dramu, pozorišnu. Pozorišnu dramu, ja. Radni naslov je Tužna komedija. Tužna komedija, ja? A možda sad naslov nije najbolji, ali je sigurno najistinitiji. Jer vidite, koliko sam ja razumeo Aristotela, pisac u svom zanatu ne sme praviti greške u odnosu na istinu. Čitali ste Aristotela? Molim? Čitali ste Aristotela? A pa malo čitao, više slušao ja. A više ste slušali, ja? Što jeste, jeste. Više ste slušali Aristotela, pa, ne? Pa dobro, sad više sam slušao o Aristotelu. U besedama ima beseda o Aristotelu. Nemojte da se ljutite, druže Luka, ja moram nešto da vas pitam. Vi niste pisac po profesiji. A ne. Ne živite od pisanja, ja? Ne, ne, ne. I sve ste ovo uspeli da uradite uz neki vaš redovan posao? Da, da. Dve knjige priča, knjigu beseda, knjigu susreta i razgovora, ovu pozorišnu dramu, sve. I kod kuće imam 975 stranica koje treba redigovati i složiti u knjige. Svaka vam čast, druže Luka. Ja sam do pre dva meseca bio samo književnik. Znate li šta sam do sada napisao? Dve knjige. Samo dve. A vi uz vaš svakodnevni posao donosite sabrana dela. Boga mi lepo. Pa trudio sam se da budem profesionalac. Puno sam radio. Da, pa vidi se, vidi se. A, i u koferu su rukopisi? A ne, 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 tu su razne stvari. A kakve stvari? Pa, naočari, upaljači, kišobrani, kape. Kape? Da. Ima dosta kapa? Pa ima jedno 10, 11. Volite kape? Nikad nisam nosio kapu. Te kape sam ja prikupio. Skupljali ste kape? A, pardon, pa vi skupljate kape, ja? I kape i razne druge stvari. Da, da, da. Dobro, druže Luka, drago mi je da smo se upoznali. Ja ću sve ovo lepo pročitati, a vi svratite za 10 dana, negde, šta ja znam, kraj meseca, otprilike. Izvinite, neću moći. A zašto nećete moći? Niste iz Beograda, ja? Jesam! Ali 28. idem na operaciju. A idete na operaciju? Da. Pa je nešto ozbiljno? Nije, ako preživim. Šta da radim sa ovim vašim knjigama? Sa mojim knjigama nisu to moje knjige. A nisu vaše? Nisu. Čije su? Vaše. Čije? Vaše, tvoje. Moje? Da. Moje knjige? Da, to su tvoje knjige. Nemojte, nemojte se smejati, molim vas. Pa kako da se ne smejem? Tamo sam pomislio da ste ozbiljan čovjek, a vi meni predajete moje knjige. Čije su ovo knjige? Vaše! Ja sam Luka Laban, penzionisani policajac. Policajac? Da! Vi ste godinama bili moj službeni slučaj, bio sam zadužen za vaš život i rad. To su vaše knjige, vaše besede, vaši susreti, razgovori, sve je to vaše. Moje? Da! A kako je sve to? Pa lepo, ja sam samo snimao i sa trake prepisivo. 18 godina se mi poznajemo, odnosno 18 godina ja poznajem vas. 16 godina službeno i 2 godine privatno zbog moga sina. Što zbog sina? Pa kad su materali u penziju, sin me zamolio da i dalje brinem o vama. I dalje brinete, da. I dalje pratite. I da prikupljam sve to što radite. A šta je, sin vam je policajac? Moj sin je profesor književnosti. Tačnije, bio je profesor književnosti dok ga nisu izbacili zbog vas. Zbog mene? Da, zbog vas. Zašto? Pa... Oprostite za ovu
zvao vas hitan sastanak izdavačkog saveta. Jeste, molim vas da ću malo zakasniti. Da ću da zakasnim. Vama nije dobro. Budite ljubazni, Marta, naručite nam dve kafe, molim. Vama nije dobro, šta vam? Dobro mi je, u redu. Vi ste užasno gledi. Marta, molim vas, otiđite do ovih idiota što se dernjaju ovdje, recite im da se malo stišaju. Jer ako im ja odem tamo, ubit ću sve. Već sam im rekla, ali oni kažu da su samo kupili da proslave vaš rođak. Taj čovjek je neverovatan prostor, doma je hranu i piće iz hotela. Čo slavlja moj rođendan, jeli? Da. Pa dobro se, prestanete danas da se derete! Vi obećali da se danas nećete nervirati. Pa znam, je vidite da, da se... Tamo se okupilo društvo koje ste vi rasporedili na rad u štampariju. Posvađali smo se i uvredili su me. Izvinite, meni bez šećera. Hvala. Ta žena vas poštuje. I voli. Da. Vi znate šta je bilo s njenim mužem? Znam. Umro od leukemije? Da. Nije. Nije? Nije. Pa ona mi je rekla, od čega je umrla? Od sebe! Šta od sebe? Obesio se u bolnici, razboleo se od sebe i sam sebe izlečio. Nisam znao. Toga časa ćerka je ozbiljno bolesna, nesrećna žena. Pa nisam to znao. Pa zato sam ti rekao, izvinite, molim vas, da li mogu da sednem, boli me kičma? Evo, sedi. Ne smijem na meko dok sam smijel, nisam imao gde sad kad imam gde, ne smijem. Mogu li na vaše mesto? Luka, a zbog čega je vaš sin izbačen s posla zbog mene? Ama nije zbog vas. A malo pre ste rekli. A, tačnije zbog vaše dve knjige koje je svrstao u svoj školski program. A koje su to moje problematične knjige? Besede o i suseti razgovore. Vidite, sve naslove dao moj Miloš, ja se u tu vašu književnost najbolje ne razumem. Ima mnogo toga što mi nije jasno. Ali ima poneka priča koja mi se dopada, ima poneka rečenica koju pamtim, ima poneka istina koja mi je bliska. Dakle, sve te besede su stvari govori koje ste vi održali na raznim mestima, o razno raznim stvarima, u razno raznim prilikama, a najčešće o komunizmu i komunistima. Izvinite što ja ovako pojednostavljeno govorim. Moj sin bi znao kao što vi pišete i pričate, pa on je profesor. A ja sam policajac. No, vi pričajte onako kako vam je najzgodnije. A jel mogu kako mi je najistinitije? Može. Moj prvi susret s vama bio je u dvorištu Filozofskog fakulteta pod Lipom. Držali ste govor o slobodi. Ja sam bio među studentima dobro, po zadatku. Tada sam počeo da vas pratim kao mladog, izuzetno opasnog čoveka. Govor sam krišom snimio, prekucao dva primjerka dostavio, a jedan poneo kući. Htio sam na miru da ga pročitam, da vas što bolje upoznam. Govor sam pažljivo pročitao i konstatovao da bi vas trebalo ubiti. Jednostavno, prvi put kad se napijete, pregaziti vas kao psa. Kao ulično pseto. Kao pseto? Da, to sam sutradan i rekao svom šefom, kaže, nemoj Luka da prljam u ulici. Či ste hteli da me pregazite, da me ubijete? Da! Šalim se. Ne, šalim se. Da je rekao, gazi, ode ti. Ne bi bio ni prvi, ni posljednji. I koliko je takvi slučajeva bilo? Čekajte, a zašto što? Šta zašto? Pa zašto, da? Tako zašto? Pa ti si govor o slobodi počeo rečima. Prirodi je bilo potrebno milion godina da od majmuna napravi čoveka, a komunizmu samo pola veka da čovjeka vrati među životinje. Šta to sam rekao? A meni si to rekao, ti si to vikao, drao se na svakla ko je rekao. Sve je tu zapisano. Od reči do reči, sve ti tu zapisano. Ma nisam ja znao da ja u fascikama nosim ne policijski, već literarni dosije. Literarni? Pa to je definicija mog sina Miloša. On nije teo da govori, budu govori, već besede, da ne budu naslovi policijski, već literarni. Ili su policijski, ja. Moj stav je bio da celu zbirku nazovem istupanje na javnom mestu. Molim. Skinite taj mantil. Ne, hvala. Vruće vam je. Bez obzira, nikad i ništa ne skidam navike iz službe. A zašto?
Šta, zašto? Ako moram brzo da krenem za čovekom, dok ja obučem antilote čovek. Da? Ma slušaj ti, idiote, jedan, nemoj nikad više da me zoveš, jesi čuo? Kome ti pretiš? Baš bi voleo to da vidim. Nosi se prostačino jedna. Majmune jedan. Majmun. Molim vas, druže Luka, ako je ovo neka šala, ako je sve ovo neko smislio da bi me pravio ludim, ja vam se kunem... Očev grob! Je li ti? Pa zar ja tebi ne ličim na policajca? Ličite, ličite. Ne govorite vi ko čovek koji je ceo vek proveo u policiji. E, moj Tejo, ja sam zahvaljujući tebi u životu puno naučio. A ti si, zahvaljujući sebi, skoro sve izgubio. Donosim ti samo deo onog što se od tebe moglo spasti. Izvinite, skinut ću sve. I ja ću mantil. Šta hoće ovaj? Ništa, Marta, sve u redu. Dobro, zašto se vi skidate? Reći ću vam posle. Vi ste užasno bledi. Dobro mi, redu se. Ako hoćete, ja ću pozvati miliciju. Ne, ne treba. Izvinite ako kafa nije najbolja. Sama sam je skuvala. Kuvaricu su malo čas uhapsili. Šta, Anđelku su uhapsili? Ma da. Pa zašto su ih uhapsili? Prosula je vrelu vodu šefu plasmana u oči. Malo Milan. Da, načisto ga je oslepela. Pa što naopak? Pa ostala je u drugom stanju. I znate već, on joj je rekao da neće da vidi to dete. Da? A ona mu je rekla, pa nećeš moći i da hoćeš. I ošurila mu oči. Izvinite, kafa mi je najbolje. Hvala. Postavili ste mi jedno vrlo zanimljivo pitanje. Izvinite, koje pitanje? Pa to, zašto ja ne govorim kao i ostali policajci? A, da, to sam... A znate li vi, Teo, kakve sam ja muke imao dok nisam savladao osnovne pojmove iz tog vašeg literarnog sveta? Nećete mi verovati. A za mene su Aristotel, Hegel, Kant, Kafka i ostali bili sve sami agenti stranih obaveštajnih sila. Bio sam ubeđen da se vi viđate s njima i da radite za njima. Što nije daleko od istine. I viđam se sa njima i radim za njima. A to sad znam i ja. Ali možete zamisliti čoveka sa srednjom milicijskom školom, kao što je bio i vaš otac. Koji se sukobi sa stranim imenima, a sa nesreću u našoj policijskoj kartoteci nailazio sam ama baš na iste imena. Bilo je tu i Huxleya, i Tolkiena, i Grasa, jednom prilikom kad ste prije mnogo godina citirali Sir John Perse. Ja sam bio ubeđen da se radi o francuskom kulturnom atašeu, sve se slagalo. Izuzev što ataše nije pisao pesme. Pa sam ja dodao i pesnik. A šta mogu? Od stranih imena znao sam samo za Engelsa, Marksa i Lenina. Ma dobro, to ali ono sa mojim ubistvom niste da mislili ozbiljno... E pa sad ti! Najozbiljnije. Jednom prilikom kad si pre mnogo godina u klubu knjižanik na sav glas lajao protiv Tita, ja sam samo izašao iz kluba, seo kola, rešio da te pregazim. Čekao sam te do zore i zaspo za volanom. Nekoliko puta sam ja hteo da te ubijem. Kao što vidiš, nisam to učinio. Ali sam ti zato nekoliko puta spasao život. Da jesam prvo, ne bi te bilo. A da nisam drugo, opet te ne bi bilo. Baš vam hvala, druže Luka, sad ste me obradovali i potresli. Slušaj ti, bez cinizma, molim te. To znači, zahvaljujući vama, ja sam danas doživio 42. rođendan. Mogu li ja u to ime da vas ponudim jednim pićem? Pa ako misliš da sam zaslužio... Malo, molim ti.
Živeli! I srećan vam rođendan, Tejo. Hvala vam. Ivanova! Molim? Pa ovo je rakija tvog ujaka Ivana iz Sombora. Nikad nisam pio bolju kajsijevaču. Čekajte, kad ste ranije pili te? Pa u vozu kad smo se vraćali iz Sombora posle Havelove premijere. Sedeli smo vi, ja i neki vaši prijatelji pisci. Tom prilikom ste držali govor o Havelu. Ja. Pa moj sin je to stavio u besede. Evo tu je. Evo, evo. Evo ga. Vaclav Havel igra sebe u drami koja traje. Usput kad je na slobodi, prepiše po koju stranicu. Glavno lice tragedije, bez pauze. Njegove drame počuju kad on hoće, a završavaju se kad sud odredi. Sve je njegovo, izuzev njegovog života. Režija nije najbolja, ali je sigurno najčvršća. Posle njegovih uloga ne spuštaju se plišane zavese, već metalne rešetke. Češki pisac svetskog porekla, blago dramskoj literaturi i teško Vaclavu Havelu, itd., itd. Sve je njegovo, izuzev njegovog života. Uvek su ga osuđivali u ime naroda. Kad se narod prvi put pitao, izabrao ga za predsednika, jeste videli? Mogu li ja da popijem još jedno? I što, vi ste sedeli sa nama u kupeu? Da! Ja sam bio u jednoj ovako finoj željezničarskoj uniformi. U željezničarskoj uniformi? Pa vi ste me terali da otmemo voz da bar nešto pripadne u ruke pisaca. Rekli ste, i Lenin je tako počeo. To bilo onda kad se... Ma da! Ma nije moguće. Moguće je. Baš ste tad bili, ja? Da! Pa recite mi, molim vas, kako se to desilo? I kako se desilo? Pa bili smo pijani. Ovo, vi ste bili mnogo pijani od mene. I videli ste kad sam... E, da sam video, ne bi se to desilo. A ko me našao, ko me spasio? Ja! Vi? I ja! Kako ste me vi našli kad niste ništa videli? Pa rekla mi jedna žena. Rekla vam jedna žena? Da! A šta vam je rekla? Ispade vam prijatelj iz voza. I tada sam video otvorena vrata pored klozeta, to ženi ste dali neku sitinu, misleći da je klozetarka i... Što je ona mrtva ladna, čovek, isto izvozno. Ama izvikao sam se ja na nju, povukao ručnu kočnicu, zaustavio voz, a ona samo prosekta, pa nispao, čovek ispao je pijanac, da oće i onaj moj crko, da Bog, da... Potrčao sam nišine i... A počela je da pada kišica i promicao je prvi sneg. Našao sam vas zgrčenog pored šina. Umirali ste u ledenoj crvenoj barici. Podigao sam vas, a vi ste samo prošaptali, vodite me do moje majke, a majka vam je bila umrla pre 2 godine. Nosio sam vas u naručju, tekla vam je krv iz ušiju, iz nosa, iz usana i samo ste ponavljali, vodite me do moje majke, vodite me do moje majke. E, ja ću sako. Izvinite, navika i službe. Onomad mi se javlja moj prijatelj, takođe penzionisani policajac, kaže, ajde ruka malo da prošetamo, da izvedemo pištolje u šetnju. Šta hoće ovaj? Ništa. Dobro, zašto se vi skidate? Reći ću vam, taj čovek ima pištolj, jer ja ću pozvati miliciju. Nemojte, molim vas da zovete miliciju, recite šta ste htjeli. Onaj ludak pisac je dole na portirnici. Hoće da razgovara s vama. Kaže da ste ga vi strašno uvredili, da mora da vas vidi, preti i psuje. Vi znate da je on prvi konkurisao na ovo vaše mesto. To mu je običao neko luđi od njega. Znam, recite mu Marta, nek dođe sutra, ne mogu sve da ga. Sutra je subota. Dobro, onda ponedelja. Ponedeljak je praznik. Da, nek dođe utorak. Ja. Utorak ste vi u Frankfurtu na sajmu knjiga do petka. A dobro, onda u petak. Rekla sam mu, neće da čeka. E pa onda nek se nosi. Marta, molim vas, recite portiru da ga ni slučajno ne pušta gore. Nisam tu! Nema me i gotovo, ne. Taj čovek je neobično zao. Na luda, poznajete ga li?
Pre 4 godine teo da vas ubio, Titogradu. Udario me sifonom, imao sam 9 kopčina. A to manje više. Posle je bilo opasno. Kad posle? Pa kad su vam ušili glavu i pustili iz bolnice. Pa koliko se ja sećam, posle se ništa nije... Slabo se sećate. Bili ste u šoku. Ponovo ste se vratili u restoran i dok ste poručivali večeru, zamolili ste Kellera da skine Titovu sliku sa zida. Keller vas je gledao, nije verovao svojim ušima i upitao šta da skinem. Da skinete Titovu sliku sa zida, neću da mi preseda dok večeram. Titovu sliku da skine, vratio se, pozvao ostalo osoblje. Prišla su ti četvorice, jedan te upitao. Izvinite, gospodine, šta ste to hteli da skinemo? Da skinete onu sliku sa zida? Neće moći, gospodine, ta slika je naslikana na zidu. Dobro rekao si ti, ako ne možete da skinete sliku sa zida, onda skinite ime sa grada. I onda su me tukli, ja? Ma, ubili bi te da se nisam. Legitimisao i rekao, kako sam ja čuo da vređaš predsjednika i da te zato hapsim. Bože, mi ja s toga uopšte ne sećam. Pa nisi ne mogu da se setiš kad si bio u komi. Ponovo sam te vratio u bolnicu gde su te zadržali zbog potresa mozga i preloma vilice. Tom prilikom izgubili ste i očev sat. Da. Mom sinu Teji, otac. Teji, a nikad me nije tako zvao. Otac je po svetu urezao perorezom poslednje noći u bolnici, tu, u malim gradskim pričama. Postoji priča i očev sat. Očev sat. Kada sam ušao u bolesničku sobu, zateko sam oca kako perorezom urezuje po svetu. Izašao sam u hodnik da sačekam. Porezao je prst, a perorez sakrio ispod jastuka. Tu priču ste ispričali u klubu književnika. A nikom niste rekli da ste se te noći pomirili s ocem posle 20 godina. Pa dobro sad. Tu je sad, tu je priča. Sve je tu. Sve je tu. A i ja sam mom Milošu, kada je prošle godine poletao za Australiju, takođe poklonio džepni sat. Dok je predavao stvari, perorezo sam, kao i vaš otac, urezao posvetu mom sinu Milošu, otac. Kad je prošao carinsku kontrolu, otvorio je sat, pročitao posvetu, samo me je pogledao, okrenuo se i brzo otišao. Nije se više osvrtao. Napuštajući aerodromsku zgradu, razmišljao sam kako mi očevi uvek na vreme kažemo sve ono što ne treba, a ono što treba, kažemo kasno. Kasno. Ili nikada. Zašto je otišao? Zbog čega je otišao? Ostao je bez posla. A nije mogao više da gleda komuniste u oči. Međutim, na kraju je ispalo da je najviše otišao zato da bi meni bilo teško. Dobro, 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 dobro. Pošteno. Pošteno. Pošteno.
Živjeli! Šta je ovo, družino? Šta je to? To su tvoje stvari. 18 godina ja za tobom skupljam po raznim autobuskim stanicama, hotelima, motelima i uvek s puta donesem ili naočare, ili rukavice, ili kafu. Sve ovo moje. 4 kišobrana, 2 mantila, 18 upaljača, 6 pari rukavice, 11 kapa. Sećaš li se? Ne. Šubara tvog prijatelja Kuđave. Priču se niz priču u Metropru. Jer si me zvao za sto. Šta, zvao sam za sto? Pa ja sam prodavao novine. A ti si me pozvao na pici i tom prilikom si mi ispričao kako si izgubio Kuđavidu Šubaru, kako si dao oglas u novinama, poštenom nalazaču veliku nagradu, javilo se puno sveti, tom prilikom si kupio 4 Šubare. Sećaš li se bar toga? Ne. Dvogled kapetana Markovića. Menjao si ga u bifeu atelja 212, ti si njemu dao svoju kožnu jaknu, on tebi taj dvogled. Zašto sam govorio? Pa Zoran Radmilović te nam govorio. Veli, u slučaju rata ti ćeš sa dvogledom dobiti čin majora. A zna se, u ratu ginu prvo oni bez dvogleda. Tom prilikom nastala je priča kako najhumanije ubiti dedu. Kako najhumanije ubiti dedu? Da, pričali ste o tome kako u svetu rešavaju problem nezasiti staraca koji samo jedu, a ništa ne rade. Ti si ispričao. U istočnoj Srbiji ispeku pogaču, stave starcu na glavu i udare ga kamenom po pogači. Za razliku od Eskima koje svoje zanemoćale starce odvedu na pecanje, u ledu iskopaju rupu, daju mu pecaljku i svrate na proleć da vide šta je deda upecao. E onda je Radmilović rekao da je u njegovom zavičaju postupak sa starcima najhumaniji. Uvate starca za ruku, izvedu ga na autoput, puste kokošku i kaže, uvati dedo kokošku. Šta je tu smešno? Pa šta je tu smešno? I to ste zapisali. Evo ti ovde, u zelenoj knjizi, uvati dedo kokošku. Onda ste vi često sedeli sa nama u ateljevu, družimo. E, moj Tejo, godinama sam ja sedeo sa vama u bifeu atelja 212. Kako je moguće da vas se uopšte ne sećam? E pa zato te, što ste ti i tvoji prijatelji bili ili puni pića, ili puni sebe. A najčešće i jedno i drugo. Samo mi je Radmilović jednom rekao, Jerpe, ti šta mi se tu praviš da si poštar kad si policajac? A ja sam bio u jednoj ovako finoj poštarskoj uniformi. Svi ste vi mene branili. On kaže, čekaj malo, čekaj, kaže, malo vidiš, kaže, ono kuće, to bi onaj paš te učestvovao u predstavi Pseće srce. No, znam. Kaže, daje on poštar, ovo bi ga psetu ujelo, kao što je red da se poštar izuje. Međutim, on je policajac, pa ga se i psi plaše. Nije džabe imao onoliki nos, je da? Bio je čudo čoveka. Hoćete cigaretu? Da, ne, hvala. Ta noć je bila presudna za stvaranje tvojih knjiga. Posle predstave sišao je u bife i moj Miloš. Pričalo se do zore, priča za pričom, a najlepše i najviše priču onaj Mikiz. Mikiz? Šta je taj Mikiz ostavio priču u tom ateljevu 212. Vraćajući se kući, kaže meni moj Miloš, breća, ali zašto vi u policiji ne otvorite odelenje za spas srpske literature. Jer evo te veli da tolke priče, pripovetke, pa čak i čitavi romani zauvek nestanu u dimu i piću. Znaš li, kaže Ćale, kolika bi to biblioteka bila. I tako, reč po reč, korak po korak, dogovorimo se da on tvoj policijski dosije pretvoju knjige. U stvari, to je bio i njegov uslov da i dalje ostanemo prijatelji. Pa kako prijatelji, otac i sin? Sutradan sam fotokopirao tvoju dokumentaciju i dao sinu na uvid.
vas molim da mi se zakunete u vašeg Miloša, da je sve ovo istina što mi pričate. Evo ovako vas molim, druže Luka, ako se uopšte tako zove. Čekaj. Stani malo. Čekaj malo. Jer ti? Pa jer ti misliš da ja tebe lažem? Ne znam što bi mislim. A je, znam šta bi tvoj prijatelj, inženjer Joca, rekao. Ja nisam komunista, ja ne smem da lažem. Majka ti je pisala, a pisma su se vraćala. Primalac nepoznat. Stalno si se selio. Da, često sam se selio. A otkad te ja znam, 26 puta. Dragi moj sine Teo, obećao si da ćeš doći u septembru za očev rođendan, a evo i sneg je pao i januar je prošao, a tebe nema. I pisma mi se vraćaju, pa mi se čini kao da ih pišem sama sebi. Ja ne znam, sine, da li si ti još uvek ljut na oca, da li još uvek veruješ da je on sa svojom generacijom stvorio ovaj nesrećni sistem, ili je, kao što ja mislim, taj nesrećni sistem stvorio njih još nesrećnije. On će umreti ubeđen da se borio za pravu stvar, ali sa pogrešnim ljudima. Da li je to moguće? Moguće je, sine. Ja sam učila decu 40 godina za bolja i lepša vremena, a dočekala su ovo zlo. Nisam kriva, veruj mi. Otac je preko noći ostario. Čini mi se neki put da naši ljudi jedva čekaju da ostare, ne bili godinama i izgledom stekli poštovanje koje im je za života bilo uskraćeno. Pominjete samo u trećem licu, a volite više od svih lica koja ga okružuju. Naravno, umreće, a to ti reći neće. Uoči nove godine umrla je tetka Julka. Što ti jednom reče, ponovila sam se u još jednu tugu. Na sahrani je bio i onaj njen nesrećni posinak Sreten. Rekao mi je da si sad dobro, da ti je krenulo i da nema dana da nešto ne pojedeš. Doneli su mi lekove koje si mi poslao. Da ti pravo kažem, Teo, sine, ja nikakve lekove odavno ne pijem. Razbolela sam se onog jutra kad si otišao, a za tu bolest medicina još nema leka. Lekove sam ti iskala jer sam mislila da ćeš mi ih ti doneti. Šaljem ti sva ova pisma i rukavice po ruki očevom prijatelju iz srednje medicinske škole. Dragi sine, ja u poslednje vreme slabije vidim. Pa ako mi budeš pisao, pismo sam donesi da mi ga pročitaš. Voli te tvoja majka. Thank you.
zapevati. Tvoje ruke, bez od mene, Marta, udarit ću te. Tvoje ruke, udarit ću te. Žubre! Žubre! Odbio, a? Da su te zato postavili ovde, odbio si moju knjigu. Gde mi je knjiga, čuš ti mene, gde mi je knjiga, ubit ću te! Ja vas molim da izađete s mesta napolje. Ti ćeš da me teraš napolje, bolje bi ti bilo da gledaš ono dete, si čula? Sram, Marš. Bilo. Kada? Pozvaću miliciju. Marta, ne policiju, Marta, ludnicu. Ludnicu bi trebalo da zoveš, a ne policiju. Tebi kao da nije bio dosta jedan ludak u životu. Ludačino! Naredili su ti da me uništiš rukom. Sjedi. Gde mi je knjiga? Čuš ti? Gde mi je knjiga? Čuš ti? No ja majmun, jel? Nije mi knjiga u izdavačkom planu za narednu godinu. Ma gde mi je knjiga? Nemoj to da radiš. Šta se ti mešaš? Ko tebe šta bi? Druže Luka. Ajde, uzmi te knjige, stavi na sto i izađi na polje. On je prvi počeo, ja sam ga zvao telefonom, druže Luka. Ja sam predao rukopise pre 5 meseci. Pa znam ja tvoje rukopise. Pa samo da vam umem. Doviđenja. Marta, molim vas, budite ljubazni, pa nam otkažite ručak. Zakažite nam večeru. Da otkažem ručak i zakažem večeru. Da, molim vas. Kišica. Malo sam se napio, a morao bi da taksiram. Da taksirate? Da! Ne bi bilo loše da zaradim koji dinar pre nego što odem u bolnicu. Nikad se ne zna. Parkirao sam taksi tu kod hotela, pa se plašim da mi ovi šinteri ne odnesu. Še, vi ste sad taksista, vozite taksi? Da! Pa što te to toliko čudi? Pa dugo ste radili, druže Luka, i bolesni ste se. Pa misliš, red bi bio da se vozim taksijem, a ne da taksiram. Ije moj teo. Dobro tvoj stric kaže. Iz upotrebe izbaciti pozdrav dobar dan. I usred bela dana upotrebljavati pozdrav samo za noć. Ovo zadržati dok nam ne svane. E, oci, oci. A mogo bi ti da vodiš računa o meni, kad se ja jednom napijem. Živeli! Živeli. Nema danas od posla ništa. Kad su me oterali u penziju, predložili su mi da budem noćni čuvar u nekoj robnoj kući. Međutim, dosta je meni i mraka i lopova i neću da se bacim sa sitnim lopužama kad ovi govore, aj! A od kad ste taksista, druže Luka? Od kad ste taksista? Pa od kad su ovi tvoji došli na vlast. Od kad su ovi moji došli na vlast? Da, dobro si ti mene čuo. A koji to moji? Pa ovi što su sada na vlasti, ovi novi. Ovi pametni i bezgrešni, deli se samo od greha sakriše, da nije znati. Da nisu možda stranci. Kakve ja veze imam sa njim? A ne znaš? Ne. E pa ne znam ni ja. Stvarno, ne znam, mislim, nisam više u službi, pa nisam najbolje obavešten. Odakle vam onda pravo da... Ti mene pitaš! Odakle meni... Ko daje to pravo? Niko meni ništa ne daje, Teo. Meni samo otimaju i uzimaju. Uzeli su mi čast, dostojanstvo, zdravlje i sina. Sve su mi uzeli što sam za 30 godina pseće službe stekao. Sve su mi preko noci uzeli. Ako ste želeli da me uvredite, uvredili ste me na najgori mogući način. Nisam tebe jeste. Govorite isto kao ovi idioti, ovde se dernjaju po ceo dan. Dobro, nisam. A zašto vi mislite da su vas moji oterali? Pa zato te što si ti 20 godina bio neprijatelj ove zemlje, a onda preko noći. Kod nas se sve dešava preko noći. Ja postao neprijatelj, a tebi dovedeš ovde. Ja, taksista, ti direktor, ja na ulici, a ti u kabinetu, opa! Čekajte, nijednog od tih ljudi sa vlasti, ja ne poznam, nemam nikakve veze sa njima. Možda ti ih i ne znaš, ali oni znaju za tebe.
Pa ti misliš da si ovde došao bez njihovog znanja i pitanja? Jel ti misliš da si ovde doveden zato što zaslužuješ da budeš ovde? Pa, ja mislim, da. Stavio to mi! Pa ti misli normalan častan! Pa, mislim da mi je mesto da radim ovde! Pa dobro to... Sigurno pre onih bravara i šlosera i ostalih bolševičkih intelektualaca. Koji su sa dva razreda metalskog zanata posle postajali doktori nauke. Pa ovde se stvaraju knjige. Ne ekseri i metalni češki. Ne, malo mene jedno zanima. Šta vas zanima? Kako to da ti odjednom veruješ da u komunizmu može neko da dođe na mesto koje zaslužuje, koje mu po kvalitetima pripada? Dobro. Kad si do juče tvrdio da ceo sistem absolutističkog bolševizma funkcioniše isključivo na podaničkoj pasjoj verosti. Tačno. A ne na zanima. Dobro. Pa kako misliš da si ti jedini izuzetak? Kad dobro znaš da oni sve kontrolišu, i da izuzetaka nema, nema te i on. Znam ja to, ali ne možete da nema, nema, sa njima. Ali, nema, ali, prijatelju moj, nema, ali, posle 30 godina rada za njih ja ti tvrdim, nema kod njih ali, kod njih ima ili, ili, ili si njihov, bez obzira što misliš da nisi, ili stvarno nisi, pa te nigde nema. Jednostavno, ne postojiš. E pa ti si ovde doveden! Mogu da vas zamolim da vi te vaše lepe policijske izraze doveden i odvedene izgovarate u ovoj sobi? Nije vam ovo policijska kancelarija? Iako vas baš zanima, mene su ljudi molili da dođem, da razjurim ovaj ološ ovde! I da pokušam da spasem kuću koja je pred likvidacijom. Naravno da je to nemoguće, ali ja ću ipak pokušati. Jer je u ovoj zdravačkoj kući zaposleno 200 ljudi. 156. 200. 156. 156. 156. Rekli su mi 200. E pa 156. Pa dobro, 156! 156 radnika sa 156 porodice koje gomila ovih ovde pokvarenjaka i lopova dovela na ivicu gladi. Ovde mogu da dođe samo lud čovek. Nema pomoći nikome dok se ne promeni ceo sistem. Ja znam bolje od vas, jer sam ja to na svojoj koži osetio. Šta mogu jadne reči i jadne knjige u odnosu na vojsku i na policiju? I ako me neko stvarno ovde doveo, kao što vi tvrdite, ako je neko pristao da dođem ovde, ako je neko nekoga pitao, pa onda neko nekome rekao da kaže nekome da je sve u redu, e onda je taj neko to učinio samo zato da mi dozvoli da ja sam sebi polomim kičmu. Da na velika zvona propadnem i da sa sobom definitivno u propast povučem i ovu kuću. Pa ja sve to vrlo dobro znam. Ali me malo čudi da vi ne znate zašto su vas oterali. Zašto su vas najurili? Najurili! Slobodno reci. Najurili. Kao što seljaci najure isluženog psa, koji više ne trči, ne laje i ne ujeda. Dozvolit ćeš mi da te citiram. Kako biste vi, intelektualci, rekli, citiram. Izvinite, ja to vama za psa nikad nisam... Ne, a to što vi mislite da sam ja to pomislio, to je vaš policijski problem, nemam ja s tim ništa. Ma kad sam vam rekao? Ono časa kad je moj sin meni rekao, ponavljajući reči koji si ti izgovorio svom ocu. Ma nije istina, čovječe! Nemoš da vičeš! Govori tiše da bi te čuo. Kad sam se poslednji put posvađao s ocem, rekao sam mu, tata, tvoja generacija služila gorima od sebe! Borio si se protiv nepravde za nepravdu, protiv zla za veće zlo, protiv izmišljenih neprijatelja, za stvarne postojeće neprijatelje, eto to sam mu rekao. Znam, znam, mali moj, pa sve ja to bolje znam. Mi se nikakvog psa pominju. Jes, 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 pominju si, pominju. Govorio si kako seljaci odvedu u šumu isluženog psa, da ga iz milosrđa ubiju. Daleko od kuće koje je služio, daleko od ukućana i od dece koje su prohodala, držeći se za pseće krzno. Uveče, na istom lancu, dovedu novog psa, koji će im služiti, pa kad odsluži svoje, ponovo u onu istu šumu. Tu postoji priča, pseća smena. Bio sam je zaboravio, ali me sin podsjetio u oči puta, hteo je da naruči taksi, a ja sam mu rekao, pa ja sam
taksista sine, a on je meni rekao, ti si meni otac. Otac, koji otac? I dok je navlačio cipele, ja sam ga upitao, pa šta ovo bi, Miloše? A on me samo podsjetio na priču pseća smena i naručio taksi. Tu su ti stvari, tu su ti knjige, tu ti je drama. Kakva sad drama, nemojte... Tvoja drama, tvoja drama. Pisao sam pesme, priče i pripovetke, drame nikada... Jesi, Tejo, jesi! Pa kad sam pisao... Sada! Bio sam ga uključio, pre nego što sam ušao unutra. Još se vrti. Kad budem izašao odavde, treba samo da premotaš traku, da staviš papir u mašinu, da sve lepo prekucaš. Slušaj ti, moraš... Pa moraš i ti da budeš profesionalac. Moj Miloš nije sada tu. Moraš sve sam da uradiš, da prekucaš, da staviš, kako se ono zove, ono između razgovora, ono u zagradama. Didaskalije, vidiš? Da sam ostao u službi, sad bi oni moji to slušali kao radiodramu. Ovako, za tim didaskalijama može da se pokazuje u pozorištu. Ti, ja, Marta, onaj ludak, divno društvo, sa divnim sudbinama. Bože, Luka, je moguće... Čekaj, stani malo. Teo sam nešto ti kažem. I službe su me isterali, jer sam bio blizak idejama problematičnih ljudi, jer sam fotokopirao strogo poverljiva akta i iznosio, jer sam, družeći se s vama, umetnicima, postoji pijanac, dobro. Međutim, ono što mi je najvažnije, pre nego što odem u bolnicu, Teo, nikome ništa ne dugujem. Razdužio sam život, Teo, i lanac sam vratio, niko ne mora u onu šumu. Evo te opsuviše, pa cedin! Teo, teo sam... Slušaj, Teo, nisam učinio više zla nego što sam morao. Pa sad, ako se ne vratim tamo iz te bolnice, ako mi se tamo nešto desi, molio bi te da ti, baš ti, ti te javiš mom Milošu, da mu ti kažeš, evo ti adresa i broj, ti, ovo što će se on obradovati kad te čuje, ti, pa reci mu, kaži mu. Reci mu da smo se rastali kao ljudi. Eto. Idete, Marta, je? Da, idemo. Vidimo se večeras.
Ne. Ne? Žao mi. Zašto mi ostavljate ključeve, Marta? Ja neću više dolaziti. Nećete više dolaziti? Šta, nećete više dolaziti da radite? Ne. A zašto? Šta je bilo? Šta se desilo? Znam da se vi bojite da ću ja jednog dana vesel. Čuo sam za vašeg muža. Molim vas. Ja ne mogu više s vama. Ne mogu. Ne mogu, Tejo, ne mogu. Vidim. A da vi niste možda? Prijatelji iz vojske.